A čekaj, da gledamo u objektiv ili gledamo u prazno baš? 3, 4, sad. Čekaj. 3, 4, sad. Ovo je tako teško da snimiti. Okej. Ajde. 4, sad. Bože, sad. Ajde ti probaj. Ne znam zašto. Gledaj, samo gledaj tamno i broj po satu. A di da gledam? Tu ovako, tamno i samo onako isprazni pogled i broj slušaj sad. Joj, zašto? Jo, ne znam kako bi ovo ni da sama uspjela. Da, a kako li ovako? Ovo je video, smijemo se ispred kamere. Ne znam misli tako, mi snimamo i taman pred kraj i ono. Ovo je to da stvarno sve se... Ovo je tako smiješ. Prošlo je 5 minuta. Ovo će kraj duže od nešto isprava. Rekli smo izdržali 10 sekundi u 5 minuta. Ajde. Omega suza. Da, ja isto. Znaš, ja ću gledat sa suznama. Ljudi za tako deep shit ovako. Ajmo, možemo mi to. Okej. De. Zašto se to napravilo? Koje? Ne smiješ disat. Opet se napravilo ovaj zvuk. Koji? Već nisam ni ja skužila, sam se sad skoncentrirala, pjevam u sebi pjesmu. Ne, joj, ne. Ne, fuck. Ne, ovo je tako išlo lijepo. Gabriel, Ti si nešto kriv. A je bilo 20? Da, je bilo 22. Ajde, napredujemo. A što ti gledaš tamo? Ne brojim. Aha. Okej, i onda me ti cimni, jer ja ne znam. Ok, da, ja ću sad prvo brojat, mam se ključi po satu. Ja ne budem, ja pjevam u sebi pjesmu, jer mi je lakše. Fuck, ne znam nek sam napravio ovo. Mogu pogledaš sad i fuck, ne znam zašto. Ne,
Podigla si, jel da? Vidi crveno. Fuck. Ko sam stigla? Znači, ne znam, imamo još minutu, dvije. Okej. Ovo se Sad je uspio. ozbiljno. Bum. Ajme, uspjeli ste. To! Nakon 12 minuta. Viš čim baterija prestane.